Dobar dan svim gledaocima, pratite još jednu epizodu emisije Moj ljubimac. I danas se borimo sa predrasudama, samo što je naša današnja tema rasa Bull Terrier. Rasa Bull Terrier nastala je u Engleskoj negde oko 1835. godine, ukrštanjem buldoga i danas izumrlog engleskog terijera. Dalje, ovaj mešanac se ukrštao sa španskim pointerom kako bi bio veći i masivniji. I s obzirom da je njihova prvobitna uloga bila borbe, u ringovima su ih nazivali gladijatorima, zbog njihove neprikosnovene snage i junaštva. Nisu se plašili čak ni višestruko većih i snažnijih pasa. A danas vas vodimo u Indiju, u odgajivačnicu ASW i upoznajemo vas sa Vladimirom Vukosavljevićem, koji će vam odgovoriti na sva vaša pitanja vezana za bull terijere. Dragi gledaoci, javljamo vam se iz Indije. Danas razgovaramo o bull terijerima sa Vladimirom. Dobar dan, Vladimire. Poštovanje i dobrodošli. Hvala vam što ste ugostili emisiju Moj ljubimac i što ste odlučili da evo razbijemo neke predrasude o bull terijerima kao nekoj agresivnoj rasi. Tako je. Dakle, pre svega ćemo početi o vama, vašoj odgajivačnici i tome kako ste se odlučili baš za ovaj posao i baš za ovu rasu. Pa, to je bilo početkom 90-ih, tačnije 90. ili 91. godine. 91. godine sam nabavio svog prvog bull terijera, a prethodnih par godina sam ih pratio, čitao raznorazne literature, išao na izložbe, posmatrao ih je, dok nije došao moment da nabavim prvog psa. Odlučio sam se iz prostog razloga, svideli su mi se. To je u tom trenutku, u tom periodu u Srbiji nije bilo nešto mnogo bull terijera. Prvi put kada voleo sam pse, čuvao sam raznorazne mješance koje sam skupljao sa ulice. I u jednom časopisu sam video sliku bull terijera, nikada pre nisam video tu rasu, oduševio sam se i rekao ovo je to. I onda sam počeo malo više da se zanimam i korak po korak, nabavio sam prvog psa, posle toga se nabavio još par ženki, počeo se bavim odgojem i tako je to sve počelo. Dakle, vi trenutno imate i vašu veterinarsku ambulantu, imate i pet šop? Da, imamo veterinarsku ambulantu, u sklopu odgajivačnice, imamo pet šop, radimo pansion za čuvanje pasa i bavimo se odgojem bull terijera. Pored toga još ste i kinološki sudija. Tako je, da. Bavimo se i suđenjem. Kinološki sam sudija za 9 FCI grupa. Međunarodni sam kinološki sudija. Relativno često idem na izložbe, što takmičeći se sa svojim psima, što idem da sudim. I koliko trenutno bull terijera imate kod vas u vašem posjedu? Trenutno u mojoj odgajivačnici imam 4 zrele ženke i 6 štenadi. Nemam neki veliki broj pasa, to je uvek od 2, 3, 4 ženke, eventualno 5 i to je to. Dakle, kako bi razbili samu tu predrasudu da su ove divne kuce agresivne, da su psi za borbu, mi bi voljeli pre svega da uvedemo naše gledalce u njihovu istoriju. Pa ovako, to, da krenemo, eto, recimo od samog početka, to je bilo tamo 1800-ih godina, 1800 i neke, bile su veoma popularne borbe pasa, uopšte bile su veoma popularne borbe životinja. Bull Terrier je engleska rasa, nastaje u Engleskoj, tačnije u Birminghamu, tada je bilo, kažem, veoma popularne su bile borbe životinja, ali ko je mogao da ima neku krupniju životinju da bi se bavio time, na primjer, bika ili medvede ili tako dalje, to je bilo rezervisano za bogatije i imućnije ljude. Radnički stalež imao male pse koji su bili interesantni, u to vreme je bilo dosta pacova, glodara, bilo je problema sa time. Dosta rudara je bilo koji su radili u rudnicima, imali su male pse koji su služili za lov na te štetočine. Obzirom da su borbe životinja već bile popularne, oni su u slobodno vreme te male pse puštali u određene borbe. Obzirom da nisu mogli da imaju neku krupniju životinju koja je skuplja, radnička klasa se bavila time, bilo je dosta popularno. Najpopularniji su bili terijeri koji su se kasnije ukrštali sa buldozima, dobijen je neki miks koji se najbolje pokazao u tim borbama. Borbe pasa su 1835. godine zabranjene i bull terijer postaje salonski pas. Određen deo ljudi i dalje počeo se bavi borbama, tim putem su nastale neke druge rase, bull terijer postao salonski pas i od tada bull terijer više nije za borbe. I od tada se nikad više dalje nije ni koristio za borbe i totalno izgubio taj instinkt. 1860. godine James Hinks je odlučio da bull terijere napravi potpuno beli. I kada je u tome uspeo, oni su dobili nadimak Beli kavaljeri.
Nakon toga sve ređe su se viđali u ringovima, a sve češće u društvu gospode iz Engleske koji su se sa njima šepurili gradom. Ja sam i čula da njih zovu Beli kavaljeri. Je li to zbog nekog eto, njihovog načina ponašanja, zbog njihovog karaktera? Zašto? Koje su to neke osnovne karakteristike? Pa osnovne karakteristike su da je to jedan pas koji je izuzetno privržen porodici. Znači, izuzetno obožava ljude, decu, porodicu. Stvarno je izuzetan za ljubimca. Može da živi u stanu, može na polju da živi. Znači, ne smetaju mu vremenske prilike, odnosno neprilike. Mora da ima suvu prostirku, suv smeštaj, redovno da jede i za njega nema problema. Znači, izuzetno zahvalni psi za držanje, imaju kratku dlaku. I to je otprilike to. Retko se razboljevaju. I ima nekih određenih stvari. Malo imaju problema sa kožom ukoliko nije adekvatna ishrana, ali to nije toliko problematično. Iako jeste istina da je Bull Terrier prvobitno nastao zbog borbe, kada se ova mučna i tužna epizoda završila, mnogi ljudi su prepoznali njihove kvalitete. Tako da su tada sve češće bili u društvu džentlmena i kavaljera u Engleskoj, a danas su jedni od omiljenih kućnih porodičnih ljubimaca zato što je njihova povezanost sa decom neprikosnovena. A kada je aktivnost u pitanju, koliko su oni aktivni? Pa poprilično su aktivni. Yes. Poprilično su aktivni, ipak je to terijer, traži neku aktivnost, neko trošenje energije, poprilično su aktivni. Oni imaju takođe i specifičan izgled, imaju specifičan oblik lobanje, a po standardu koju prosečnu težinu, visinu i životni vek oni imaju? Ovako, što se samog standarda tiče, ovo je jedan od retkih standarda koji je poprilično slobodan. Što se tiče veličine, odnosno visine i težine, nema određena granica. Nema gornja i donja granica. Traži se skladnost, proporcija, da pas bude proporcionalan. A što se tiče, šta smo rekli? Glave, oblika glave. Što se tiče oblika glave, glava treba da što više podsjeća na jaje, gledano sa svih strana. Znači, iz profila, od ozgo, sa svih strana, glava bi trebala da podsjeća na jaje. Telo, bačvasto, zaobljeno, rebra čvrsta leđa, dobro uglovan, snažan pas. To je u najkraćim crtama Bull Terrier. Da, oni stvarno izgledaju veoma snažno i mišićavo, a u stvari su maze i divni. A u stvari i jesu snažni mišićavi. Aha. U stvari i jesu snažni mišićavi, ali su ovdje unutra u glavi izuzetno otvoreni za porodicu i obožavaju ljude. Iako je čvrste građe i izrazito je mišićav, reč je o jednom razigranom, privrženom psu prepunom ljubavi. On će vam se uvek obradovati, a miran i povučen Bull Terrier ne postoji. Ne vole da budu sami. Najviše bi voleli da svoju celokupnu porodicu prate u najrazličitijim aktivnostima. A kakvi su sa dresurom? Da li ih dresirate? Šta ih naučite? Pa ovako, što se same dresure tiče, psi mogu da odrade, mogu da prihvate određene vežbe. Nije problem dresirati Bull Terriera, ali Bull Terrier u principu nije radni pas. Od njega ne očekujemo da radi neki trag, od njega ne očekujemo da bude čuvar, da radi zaštitu, odbranu, napad i tako dalje. Ono što treba jednom domaćinstvu, to vlasnik savlada sam, bez potrebe dresera i tako dalje. Šta je potrebno? Potrebno da ima svoje mesto kad mu se kaže da ode, da obavlja nuždu napolju, koliko živi unutra, da dođe, da sedne, da se pomazi. Mojim psima ne treba neka, da ga naučim, pravi se mrtav, donesi, ne znam nije šta da šeni ili sve to, nemam potrebe za time. A ove osnovne stvari, one u principu lako i brzo stvari, nauče? Vrlo brzo nauče, da. A također kinološki ste sudija, pa da. I čuli smo da idete na izložbe. Hoćete pa idemo, da nam ispričate šta ste sve osvojili i koji je to standard koji Bull Terrier mora ispoštovati da bi uspeo da izađe na izložbu? Mm-hmm. Pa ovako. Što se tiče samog Bull Terriera, rekli smo standarde poprilično fleksibilan. Rekao sam, treba da bude puno glava, oblika jajeta, gledano sa svih strana, snažan vrat, lepo nasađena ramena, bačvasto telo, čvrsta leđa, pune grudi, dobro uglovan. To je sve iz prostog razloga, zato što tako pravilno građen pas se pravilnije i kreće i njemu je lakše da ispunjava sve što se zahteva od njega. Što se samog suđenja tiče, idem s vremena na vreme da sudim. Sudim dosta u Srbiji, u inostranstvu. 2008. godine naučnici su određenim testovima dokazali da po temperamentu Bull Terrier se skoro uopšte ne razlikuje od zlatnog retrivera.
Težina im varira od 20 do 29 kg, dok im je životni vek u proseku od 10 do 15 godina. Kako izgledaju izložbe kada vi sa svojim psima izađete na izložbu? Gde ste sve išli na izložbu? Šta ste osvojili? Pa išao sam na izložbu na dosta izložbi. Svi moji psi su šampioni, znači svaka ženka koja ulazi u priplod postaje šampion, tek onda ulazi u priplod. Kažem, u toku ovih godina osvojili smo dosta šampionskih titula, dosta pobjeda na raznoraznim specijalkama. Bilo je tu i razočarenja, bilo je tu i nezadovoljnih situacija kada nisam bio najzadovoljniji, bilo je i slabiji plasmana, bilo je svega. To je jednostavno sastavni deo kinologije i to su normalne stvari. Bilo je, kažem, i odličnih plasmana, bilo je i malo slabijih plasmana. Sve u svemu takmičimo se, takmičenje u toku. I nastavit ćete da se naravno, takmičite. Naravno, dokle god budem držao bul terijere. Dlaka im je kratka i oštra i ne zahteva mnogo negovanja. Dovoljno je četkati ga svega jedanput nedeljno kako bi njegovo krzno ostalo sjajno. A sada da pređemo i na dlaku. Imaju kratku dlaku. Vidimo, verovatno i nije toliko teška za održavanje, ali naravno da čujemo od vas kako održavati dlaku kod bull terijera, koliko često ih kupati, da li postoje neki posebni šamponi? Što se tiče održavanja dlake, na prvom mjestu kvalitetna ishrana. Kvalitetna ishrana će pružiti svu elastičnost koja je potrebna koži, odnosno dlaci. Dlaka će ispadati podlaka, ostaće samo osnovna dlaka koja mora biti adekvatnog sjaja. Znači, ishrana je prvenstvena stvar. Samo održavanje dlake, pošto se svaki pas linja, dovoljna je ona gumena četka rukavica da se češlja s vremena na vreme i to je sve što se tiče održavanja dlake. Bull terrier i beli primjerci mogu biti skloni određenim alergijama. To su uglavnom alergije na hranu, određeni konzervansi koji se nalaze u granulama, da bi granula trajala duže, ne odgovaraju nekim psima i psi mogu da imaju alergiju na ishranu. To se rešava jednostavno, psi se hrane mesom, odnosno hrane se posebnim granulama koji ne izazivaju alergije. Tako da problem vrlo lako može da se reši, ali tačno je to da jesu malo skloni alergijama, pogotovo beli psi. Napomenuli ste bele pse, u kojim ih sve još bojama možemo naći? Ovako, kod bull terriera su dozvoljene sve boje. Nije dozvoljena boja jetre. Znači, to je bila neka svetlo brown boja. Sve ostale boje su dozvoljene. Kod belih primjeraka tačkaste oznake dozvoljene su samo na glavi. Znači, tufne ne može imati po telu, samo na glavi. Što je jako popularno, što tako svi zamišljaju bull terriera sa crnom flekom na oku. Može biti na uvetu, može biti na oku, može biti i na uvetu i na oku, na oba uha i tako dalje. Tačkaste oznake po telu ne bi trebale da budu kod belih pasa. Mogu biti na koži, ali ne smeju biti na dlaci. Beli bull terrier kada se okupa, on ima fleke po sebi. Ali to su fleke koje su na koži, što je dozvoljeno. Ne smije biti na dlaci. Na dlaci. Tako je. A eto, pomenuli ste i kupanje. Koliko često ih kupamo? Je li ima potrebe? Pa zimi naravno ređe. Leti se kupaju obzirom da idu na kupanje, da idu na plivanje s vremena na vreme, jedan put u dve nedelje, jedan put u mjesec dana. Sve zavisi od slučaja do slučaja. Uz redovno češljenje, redovno brisanje, nema neke preterane potrebe za kupanje. Kada je ishrana u pitanju, preporučuje se kombinacija industrijske i domaće hrane. Naravno, rekli ste i da je veoma bitna dobra ishrana kada su bull terrieri u pitanju. Tako, kada su sve rase u pitanju. Također jeste, kada su sve rase u pitanju. Šta vi praktikujete? Da li praktikujete samo granule ili mešanje industrijske domaće hrane? Šta preporučujete? Pa ovako, ja preporučujem kombinaciju mesa i granula. Ko živi u stanu i ko nema uslova da kuva za pse, najjednostavnije mu je kvalitetna granula. U njoj ima sve što je potrebno jednom psu, u zavisnosti od kategorije. Da li je junior, da li je odrastao pas, da li je veteran, da li je kuja koja doji itd. Granule su najadekvatnije i najjednostavnije za ishranu. Ja konkretno koristim pola granule, pola meso. E sad kažem, ja imam više pasa, imam posebnu kuhinju za pse i to mogu da lako spremim. Ko ima jednog psa, najjednostavnije mu je sa granulama. A kada koristimo meso, koje meso najčešće preporučujete? Pošto ima i junetina, ima i piletina, šta vi najčešće preporučujete? Junetina, odnosno govedina, odnosno škembići su se izuzetno dobro pokazali za ishranu pasa. Oni to vole, jel? Oni to obožavaju, da. I naravno, ja bih voljela da napomenemo šta je to što naš budući kupac mora da zna
i mora biti obavešten kada su bull terijeri u pitanju. Dakle, kod vas dolaze sigurno ljudi, da li više dolaze sa decom ili dolaze ovako... Pa vrlo često dolaze sa decom, mm-hmm. pošto je bull terijer stvarno odličan za porodicu i fenomenalan je sa decom. Deca mogu lepo da se igraju sa njime, ali prvo i osnovno što bi budući vlasnici trebali da znaju da pas nije igračka. Da. Pas nije igračka koja se uzima da se deca poigraju s vremena na vreme i onda da ga zapuste. Pas je živo biće koje ima neki svoj ritual, ima neke svoje potrebe koje moraju da se ispune, znači kvalitetna ishrana, redovna aktivnost, šetnja i tako dalje i tako dalje. Pas nije igračka, a što se tiče svega ostalog, on je ravnopravan član porodice, učestvuje u socijalnom životu jedne porodice, ljudi si prijatnije osjećaju pse, da li je to bull terrier ili neka druga rasa, ali ovom prilikom pričamo bull terriera, pa ga toplo preporučujem porodičnim ljudima. I da podvučemo još jednom, pas nije igračka. Da. I ovo apsolutno nisu agresivni psi. Ne, apsolutno. Evo kao što svi mogu da vide. To su predrasude neke. U principu, kakav vlasnik, takav pas. Kako ga vlasnik vaspita, takav će pas da bude. A da li mislite da ta agresivnost zavisi od te neke dresure? Da li budući vlasnici moraju da obrate pažnju na socijalizaciju psa? Naravno da moraju da obrate pažnju na socijalizaciju psa. Šta znači agresivnost? Agresivnost uglavnom kreće iz straha. To su psi koji su psihički nestabilni. Bull terrier kao rasa je izuzetno psihički stabilan. Mm-hmm. Znači, tu nema problema oko toga. Nikako, naravno, nikakvih naravno, ukoliko bi vlasnik sada želeo da napravi od njega nekog, čak nisu nikakvi ni čuvari. Nisu zaštitnici imovine, ne laju, znači svako može da dođe da ga odnese. Nisu se pokazali kao dobri čuvari. Ali ukoliko bi vlasnik želeo da poradi na tome, verovatno da bi mogao da napravi još trik psa, ali to nikom ni nije cilj. Rekli ste da imate štence trenutno kod sebe. Tako je. Kada neko rezerviše štene, da. Posle koliko dajete, koliko treba štene da bude sa majkom kod vas da bi onda otišlo u ruke vlasnika i naravno na šta vi obraćate pažnju kada su budući kupci u pitanju? Ovako, štene može da ide posle prve vakcinacije, odnosno kada prođe 15 dana od prve vakcinacije. Zato što je 15 dana potrebno da organizam stvori imunitet. Prva vakcinacija ide sa 45 dana, nakon 15 dana, odnosno sa 61 dan, štene je spremno da ide u novi dom. Na što vi obraćate pažnju? Šta je ono što jedan pa obraćam kupac... Obraćam pažnju da znam ko je kupac, za čega, prvenstveno pitan kupca za čega mu treba pas. Da. Šta planira sa tim psom? Da li planira da se bavi daljim odgojem? Da. Onda ga posavetujem da mu u tom slučaju treba ženka. Ženka kakva taka, koje su njegove ambicije? Da li želi da bude preprodavac, dalje štenaca? Onda nisam rad da prodam psa u takve ruke. Ukoliko reko želi da se bavi ozbiljnim odgojem, onda se dogovaramo, nađemo jednu adekvatnu ženku ili dve ili koliko želi da uzme. Ukoliko vlasnik želi psa za takmičenje, ukoliko voli da ide da se takmičenje izložimo, onda predlaže mužjaka. Ili ukoliko vlasnici žele porodičnog psa, onda nije bitno, izaberemo jedno štene. Prosto, eto, bitno je to da i vi vodite računa kome dajete štene, tako je, u koje će ruke otići. Naravno, da li vam se naravno. Možda nekada desilo da je neko shvatio ipak da bull terrier nije za njega i da se to možda vrati kod vas? Da li insistirate na tome da kad shvate, ako shvate da nije desilo za se, njih? Desilo se više puta da su ljudi iz određenih razloga shvatili da pas nije adekvatan za njih. Odnosno da su to zamislili malo drugačije, odnosno da su u jednom slučaju deca bila alergična na pseću dlaku, a želeli su baš za dete iz najbolje namere, ali eto, došlo je do toga da nije, da nije bio dobar potez, ali u kontaktu sam sa svim kupcima i dogovaramo se usput, nađe se na neke probleme, dobio alergiju, nije, neće da jede, hoće da jede previše, temperamentan je, nije temperamentan, nešto se prehladio ili tako dalje. U kontaktu sam sa svim vlasnicima i zajednički rešavamo sve probleme. Dakle, uvek ste tu za njih. Uvek. To nam je drago da čujemo. Da. Dakle, eto, svaki zainteresovan kupac može da zna da kod vas ima pored kvalitetnog bull terijera i savet, kontakt i prijatelja. Što ja kažem, razvijajte prijateljstvo. Tako je. Hvala vam puno što ste odlučili da nas upoznate sa rasom bull terijeri i što ste eto, učestvovali u emisiji Moj ljubimac. Nema na čemu, drago mi je i drugi put. Ukoliko ste ozbiljan potencijalni kupac bull terijera, ono što morate znati jeste da ozbiljan odgajivač mora da vam dostavi sertifikat da vaš bull terijer neće imati problema sa zdravljem. Baš zbog toga mi vam preporučujemo odgajivačnicu ASW i Vladimira Vukosavljevića koji, pored toga što ima odgajivačnicu,
On ima i svoju veterinarsku ambulantu kao i pet shop. Russell Bull Terrier je u zadnje vreme dosta prisutna kod nas kao kućni ljubimac. Jako je pas stabilne građe. Stabilna je slično kao i Staffordski terijer. Sam naziv Bull Terrier, ono terijer što nosi u sebi, govori o nekoj stabilnosti kod tih pasa. Imaju specifičnu malo građu što se tiče njuške, izdužena njuška koja liči malo na pacova i to daje posebnu neku izgled, da kažemo, ili kao lepotu ili ružnoću kod pojedinih ljudi koji ih drže zbog toga. Pas inače se koristi kao službeni pas pri policiji i po vojsci, izuzetno jak pas, ali izuzetno je dobar je za dresuru, dobar je kao ljubimac, iako je izuzetne građe i izuzetno je jak pas. Ono što bi mogli da kažemo kod njih kao manu, vrlo često imaju probleme sa kožom. Da kažem da je to neko pravilo, ali mogu da imaju, naročito beli bull terijeri, mogu da imaju malo problema sa kožnim problemima, sa pododermatitom, šapa folikulitom, koji se da držati pod kontrolom. Inače, ostale stvari koje se tiče kod bull terijera su stabilne. Znači, jako je dobar za kao kućni ljubimac i za dresuru i u sklopu sa dece i porodice, kao čuvar. Znači, baš jedan kompletan pas koji je jako neobične lepote, ali je dosta stabilan. Nema nekih većih, da kažemo, mana. Što se tiče same izgleda vilice, ona je malo duguljasta i samim tim, da kažemo, imaju pojačan njuh i koriste se u te svrhe i kao radni psi. Ostale stvari su sasvim u redu, znači ima normalni izgled očiju i ušiju. Ono što bi mogli da kažemo što pripada svakoj rasi jeste da, u zavisnosti od toga da li je mužak i ženka, imamo i drugih problema, odnosno o čemu moramo voditi računa. Znači, kada su u pitanju ženke bull terijera, trebalo bi voditi računa o njihovom parenju ili eventualno sterilizaciji, ako se koristi samo kao kućni ljubimac. A kod mužaka tih problema nema do nekih 8. godine kada ga treba kastrirati zbog nekih delova prostate, odnosno zbog njegovog zdravlja u budućnosti. Došli smo do samog kraja i današnje epizode. Ja se nadam da smo zajedno razbili predrasude kada su bull terijeri u pitanju. Vama hvala na pažnji i mi se vidimo uskoro.